Otkako je objavljeno rešenje o raspodeli budžetskih sredstava za sportske klubove u Zrenjaninu, nekolicina njih se osetila veoma oštećenim i pritom uložila je i prigovor, odnosno žalbu kabinetu gradonačelnika Zrenjanina. Zbog čega smatraju da su oštećeni između ostalih, reći će nam danas u Vikendici Slobodan Popov, predsednik Savate kluba Banat odavde iz Zrenjanina, i Dragan Lazarov, trener ženskog rukometnog kluba Proletar. Dobrodošli u Vikendicu pre svega. Hvala, bolje vas našli. Evo, nažalost, digla se velika medijska prašina po ovom pitanju. Niste samo vi koji ste danas u studiju nezadovoljni ovom raspodelom budžetskih sredstava. Smatrate da ste dosta oštećeni, a da ne kažem oštećeni u odnosu na prethodne godine i na rezultate, ali tako, koje ste stekli u prethodnom periodu? Pa tačno tako, dosta klubova je nezadovoljno. Naravno, ne mogu ni svi da učestvuju jedan put u ovoj emisiji, ali vidjet ćete s vremenom da će se što više klubova javljati, jer s obzirom da je grad određena sredstva podijelio na 146 klubova, mnogi su nezadovoljni ostvarenim rezultatima i dobijenim sredstvima. Da, konkretno da kažemo 40 miliona, ali tako je podijeljeno na 146 klubova. Pa jeste, pričajući o svom klubu koji ima svetskog prvaka i trećeplasiranog na evropskom prvenstvu, a pored toga i seniorsku selekciju koja inače i traže na ovom projektu da imate seniorsku ekipu, da učestvujete u određenom rangu takmičenja. Mi učestvujemo na prvenstvima Srbije i osvajamo mnogobrojne medalje, a odobreno nam je samo 150.000 dinara. Objasnit ću narodu, pošto se radi o sredstvima iz budžeta grada, da su to jako mala sredstva i u pogledu na druge klubove, mada mi nije namera da se poredim i da upirem prstom na određene klubove, ali smatram da 30 fudbalskih klubova, svaki jedan od njih je dobio veća sredstva od našeg, a opet i u pogledu na klubove iz određenih borilačkih sportova, recimo dva bokserska kluba dobiju po 400.000, dva karate kluba po 400, ne znam zašto mi ne bi dobijali slična sredstva ili veća, nigde ne vidim u tom konkursu koji su kriterijumi, a stalno se spominju kriterijumi i radna grupa koja je pisala rešenje, koje je gradonačelnik potpisao, da nam kažu koliko vredi koji rang, pa i ako su manja sredstva i smanjena, da znamo po čemu da se vodimo u narednoj sezoni. Da li ste vi kada ste konkurisali uopšte za sredstva, da li su postojali na papiru kriterijumi koje treba da ispunjavate da biste konkurisali? Ne, to je tabela u kojoj mi unosimo podatke klubova, rezultate, silne žrebove, dozvole, licence u trenerima, u školovanju, i to je silna papirologija koja nama nije problem i to imamo. Ali negde usmeno, ali tako pravilo da se pre svega vrednuju, koliko sam razumela, rezultati kluba koje je postigao u prethodnoj godini? Pa da, posebno se ističe to da se seniorska ekipa, da imamo seniorsku ekipu, mi to imamo, i ove mlađe juniore, kadete, pionire, ima nas 50-ak u klubu i vredno se radi, a opet ne vidimo te kriterijume, nigde se to ne pojavljuje. Da. Ono što je takođe još otežavajuća činjenica konkretno za vaš klub jeste da ste ove zime ostali bez prostorija za treniranje. Pa tačno tako. Jeste da je najavljivana ta rekonstrukcija hale sportova Madison, ali mi smo u tu halu uložili dosta materijalnih sredstava i imali smo odličnu salu od 200 kvadrata koja je bila prepuna sportske opreme i ringa i konstrukcija raznoraznih teretana, i mi smo to morali da iznesemo dan u dan kad su nam kazali. I mi smo tu odneli u neku garažu kod neke žene i ostali smo faktički na ulici. Kažu ljudi iz opštine, pa to je najavljivano, ali niko nam nije dao neko rješenje da kaže, ajde pređite u novu halu ili daćemo vam neku salu, nego smo mi bili osuđeni da ostavimo na ulici, pa smo... A koliko je to Slobodan uopšte obaveza grada da vam obezbedi nove, recimo, prostorije za treniranje, ukoliko ste ostali bez istih? A koliko negde možda vaša sposobnost da ih pronađete? Pa ja mislim da je njihova moralna obaveza, s obzirom da smo mi zaslužni sportisti i svetski i evropski prvaci već niz godine unazad, naravno da treba i mi da se potrudimo, ali ako nemaš rešenja, a u nekoj drugoj hali možda postoji neki kutak, treba bi neko da nam pomogne da to odobri, jer mi smo ovu zimu proveli u jednoj zgradi koja nema grejanje i smrzavali smo se tamo samo da bi imali krov nad glavom, a pojedini sportisti, oni najjači i najizdržljiviji su trčali, to im je nekako bilo onako i u inat, a i da trče ulicama grada i da boksu. Da li među njima i Stefan Janjatov, koji je bio gost naše emisije, svetski prvak? Jeste, i Stefan Janjatov i Goran Sučević, koji je treći plasiran, i mnoštvo drugih seniora, dok su ovi mlađi uzrasti i devojke trenirale u hali. Tako da ipak mislim da je grad tu trebao. Nemamo nikakvu komunikaciju,
ili ti lošu komunikaciju i sve se svodi na neke lične odnose. Dragane, vest koja je naročito rastužila sve Zrenjanince jeste da je ženski rukometni klub Proletar samovoljno istupio iz Super lige. Za sada je takva odluka vaša. Je li to definitivna odluka? Pa odluka jeste definitivna, ali smo morali da se izjasnimo šta i kako uraditi sa tim sredstvima koje su nam odrebali. Vi ste dobili 300.000 dinara. Tako je, 300.000 dinara koje su na godišnjem nivou. Kolega tu i drugar spominjao neke kriterijume, tabele koje se ispunjavaju, znači svi ti ljudi koji su odlučivali o sredstvima imali su lepo crno na belo koliko košta liga, koliko košta suđenje, koliko koštaju putni troškovi, kotizacije i sve ostalo. Mogli su jako lako da saberu, jer to tamo i na kraju piše, za takmičenje naše seniorske ekipe u Super B ligi Srbije potrebno je 1.000.000 dinara. Mi smo do prošle godine imali 1.300.000 i zaista smo onako, da kažemo... Znači, 1.000.000 dinara manje ste sad. 1.000.000 dinara je nama ukinuto sad ove godine. Razlozi koji još nismo dobili, ova šematski odgovori za to da prigovori naše koji su bili, su šalju svim klubovima isto, tako da iz tih priloga ne možemo vidjeti razlog zbog čega je toliko drastično smanjeno. Ali muški rukometni klub, koji je tako i u istoj ligi kao vi dobio je... Muški rukometni klub je isti ran takmičenja kao i mi, on je ostao na 2 miliona, mislim, malo je nelogično i ko voli klub ili ovaj ili onaj 7 puta, odnosno razlika od 7 puta veće iznosa za muški i ženski, neko tu treba da se dobro zapita da li je to stvarno realno i ne kukamo ovde da bi kukali i iskamčili, jer mi siguran se nećemo uspeti bar u ovom trenutku dobiti neka druga sredstva. Sinoć je gradonačelnik dao izjavu i rekao je da će postojati neki rebalans, da li će to biti na leto, na jesen, nebitno je. Nadam se da će ti ljudi koji su ovo uradili, od ove sume sad ne može se ništa više izdvojiti. Tih 40 miliona koliko je izdvojeno za sport, mi smo u toj sumi. Ništa, napravit ćemo sad pauzu kratko da vidimo upravo šta je to gradonačelnik izjavio pre neki dan za našu kameru, s obzirom da mi je žao što nije danas ovde mogao biti sa nama u studiju. Bez problema, onda smo mi da se dogovorimo. Sad ćemo zajedno da pogledamo. Grad Zrenjanin dosta sredstava izdvaja za funkcionisanje sporta u našem gradu. 157 miliona u budžetu za 2017. godinu izdvojili smo, što mislim da nisu mala sredstva. Od toga 107 miliona ide za funkcionisanje sportskih objekata i to je veliki trošak. 40 miliona smo odvojili za funkcionisanje sportskih klubova, malo manje sredstava nego u 2016. godini, ali očekujem da će punjenje budžeta biti kako je predviđeno i očekujem jedan manji rebalans, da li sredinom godine ili na jesen, gde ćemo još neka sredstva odvojiti za funkcionisanje klubova. Znate kako, komisija je nezavisni organ, ja verujem svojoj komisiji, verujem stručnim ljudima, ali ako ima nekih drugih ideja, naravno da smo i otvoreni i da saslušamo te ideje i da promenimo nešto za sledeću sezonu. Naravno, kad se uradila ova raspodela, postojala je mogućnost i žalbe, tako da svi koji su nezadovoljni mogli su se žaliti. Moguća je bila i neka greška, tako da sve je moguće da se promeni i da se naša deca sklone sa ulice. Najviše je komentara bilo upravo oko ispadanja ženskog rukometnog kluba iz Super lige. Kako se vi osjećate po tom pitanju? Ne znam kako bi se trebao osjećati, naravno, koji god klub iz Zrenjanina ispadne iz Super lige, meni je jako žao i to je uvek dobra prilika da se uprava i skupština osveže, možda da dođu neki drugi ljudi koji su spremni sa novom energijom da osveže taj klub i da ga vrate opet u ligu iz koje su ispali. Pogledali smo šta je gradonačelnik Janjić izjavio po ovom pitanju. Dragane, čini mi se da je konkretno i posebnu poruku poslao za vaš klub. Pa jeste, isto te njegove rečenice ili reči koje je izgovorio, zaista smo shvatili, ukapirali da tu mora doći do izmene u rukovodstvu samog kluba. Mislim da je to moglo da se izvede na mnogo bolji, kulturniji način i pre svega sportski, jer smo bili sporta, da nas se stavi do znanja da pre konkursa uradimo tu, da kažemo, promenu, izmenu u samom sastavu rukovodstva kluba, jer ovom odlukom nisu ti ljudi koji su ili mi svi koji smo tu u klubu oštećeni, oštećene su devojke. Da. One su pre dve godine učesnice bile Super lige, sve su one ostale verne i odane ovom klubu, igrajući bukvalno
bukvalno, kako se zove, bez dinara nadoknade, stipendije ili bilo čega. Nisu želeli da promene sredinu, da smo napravili zaista pravu atmosferu, evo i ljudi koji god prati ženski rukomet unazad par godina, zaista sve pohvale dobijemo sa svih strana. Znači, ovom odlukom nije oštećeno rukovodstvo, nego oštećene devojke. One su sad, da kažemo, ono, po znacima navodena na belom hlebu, ne mogu nastupati. Da, neki od njih su već i napustile klub, tako? Pa, situacija ovakva koja jeste i naša i moja lična preporuka jeste da devojke ovih 2-3 meseca u polusezonu nađu negde da će odigrati, trenirat će ovde u Zrenjaninu ili će preći u drugi klub, samo da ne bi izgubile u kontinuitetu trenažnog procesa. Jer ja se iskreno nadam, a sad nam je i zadatak koji smo i dobili između ostalog od gradonačelnika, da nađemo novo rukovodstvo, da iznađemo nova sredstva, da već od sledeće jeseni kad nastavljamo takmičenje, jer mi se selimo rang niže, znači to je prva liga Srbije, grupa Vojvodina, znači jedan stepenik ispod Superlige, sa ovim igračkim kadrom mi bez problema to možda radimo. Ne samo sa ovim igračkim kadrom, naša omladinska škola je jedna zaista od najjačih, ne samo u Vojvodini, nego i Srbiji, kako se zove, da omogućimo toj našoj mladeži da dođe da igra jedan lep savezni rang takmičenja za koje one svojim trenizima i zalaganjima i zaslužuju. Znači, poenta priče jeste o tome i zaista hoćemo to da uradimo. Ali bih voleo da u budući ne bude neka druga ekipa oštećena u tom domenu i smislu, ne zbog kluba i ljudi koji vode klub, nego zbog samih učesnika, boraca, takmičara, igrača. Da, gradonačelnik je rekao malo čas da osim što se može očekivati i rebalans budžeta na polovini godine, takođe svi klubovi sportski mogu uložiti prigovor ili žalbu ukoliko nisu zadovoljni raspodelom finansijskih sredstava. Vi ste to i učinili? Naravno, ali bi se prvo dovezao na gradonačelnikovu izjavu da je spomenuo komisiju koja je trebala da napravi predlog rešenja i koja čiji zadatak je da prati rad i aktivnosti klubova. Voleo bi da lično znam, a i svi moji sportisti i građani koji su me angažovali, da čujemo imena koji su članovi komisije, da li su to neki sportisti, bivši sportisti ili su to politički aktivne osobe. Gradonačelnik je rekao da je komisija nezavisna, ali niko ne zna ni ko je komisija u gradu od sportista koji su konkurisali, a ne zna ni koji su kriterijumi. I onda se postavlja pitanje uopšte da li su to neki ljudi njihovi bliži, jer kad pogledamo rešenje, vidimo, pa i u samom fudbalu su mi se obratili ljudi da postoje 30 fudbalskih klubova, komentarišući da recimo i u njihovom tom sportu tri kluba koji su u šestom rangu, reč je o fudbalskom klubu iz Kleka, iz Botoša i jednog Zrenjaninskog, da su dobili više sredstva nego oni koji su u četvrtom rangu. Tako da tu ima nepravde među sportu. Da, ali koliko sam razumela, rešili su da ove godine podele sredstva na više klubova nego inače. Pa na više klubova, ali više je dobio sredstva klub koji je u šestom rangu nego u četvrtom što se tiče fudbala. I opet postavljam pitanje, koji je to klub malog fudbala Sporto koji je dobio 2 miliona? Znači od 40 miliona koje je deljeno, jedan klub je dobio 2 miliona za koje ja ne znam da ima ikakve rezultate sportske. I šta je sa tim klubom i ko stoji iza toga, to me također interesuje. A mene interesuje, da li ste vi dobili odgovor na vaš prigovor? Pa mi smo odgovor dobili. Prigovor je bio takav da mi smatramo da smo oštećeni, da naši rezultati nisu vrednovani, da zaslužujemo više. I obratili smo se za te neke nepravde, poređeći druge klubove, a oni su nam izdali rešenje i odgovor koji je isti kao i prethodnih godina, ista je forma, samo su prepisani datum i drugi da se odbija naš prigovor kao neosnovan, nigde nema obrazloženja zbog čega nismo zaslužili više ili spominju se tekst iz samog konkursa koliko je klubova konkurisalo, da određena sredstva, koliko ima sredstava, podeljeno je u fazonu, nema više, nigde nema konkretan odgovor na pitanje koje smo im postavili. Da, nadam se da ćete dobiti konkretan odgovor u narednom periodu. Ali ono što me još zanima, nedavno i u razgovoru sa još uvek tada aktuelnim predsjednikom Sportskog saveza grada Zrenjanina Simom Salapurom, i on je tada apelovao negde u ovoj emisiji na sportske klubove da probaju i sami da pronađu sponzore, da negde se i u tom marketinškom smislu angažuju, jer ne može sve grad Zrenjanin, ne može sve država, gradski budžet, lokalni budžet da finansira. Koliko ste po tom pitanju bili aktivni? I da li će vas ova situacija negdje primorati da budete aktivniji? Pa, mi dajemo sve svoje mogućnosti, s obzirom da nam grad obezbeđuje 150.000 dinara, mi
možda 10 puta toliko više što prinesemo. To se ne vidi možda na našem računu, ali se vidi svakodnevnim ulaganjem od strane prijatelja, drugova, sponzora i ličnih sredstava. Tako da ipak mislim da su ovo mala sredstva i da nismo dobili koliko zaslužujemo. Poštujem ovaj predlog i ideju bivšeg generalnog sekretara, ali smatram da su velike nepravde urađene u podeli ovog sredstava i da je to urađeno kako treba, da klubovi koji zaradnju pažnju i prave rezultate ne bi došli u ovakve probleme kao što imaju. Ženski rukometni klub Proletar ima fore još do 10. marta, ali tako da se predomisli ukoliko se igram slučaju nađu sredstva, ali tako za Superligu? Pa tako, za sad stvari stoje, 11. bi trebalo da odigramo prvu utakmicu prolećnog dela. Nama prva utakmica Aleksandrovac, Župa, od ovih 300.000 nama će za taj put samo malte ne trebati polovina sredstava i to je zato jedan od velikih razloga što smo mi odlučili da nažalost istupimo, jer nemamo nikakve garancije da ćemo uspeti. Da. Nadaju se devojke do poslednjih dana, još nijedna sem Dijene koja je i da kažemo poslovno dobila tamo stalno zaposlenje u Novom Sadu, prešla u drugi klub Minaku, ovaj kako se zove, ostale devojke još uvijek se nadaju da će se nešto izdešavati. Ja lično mislim da od toga nema ništa, prestoji nam da kažemo ono, a samo da nadovežem na ovo, znači nama nije problem to koliko smo mi dobili. Nije problem u tome i što je gospodin Salapora to isto izjavio, sve se smo mi toga, novaca ima toliko koliko ima. Poenta priča ovde kako je raspoređen. Koji je motiv moj kao trenera, pedagoga koji učim i vaspitavam decu i govorim da će sa svojim zalaganjem, radom, borbenošću praviti rezultat, dobijati medalje, osvajati prvenstvo. I onda dođeš u situaciju da kažeš, izvinite deco, ja sam pogrešio. E to je poenta priče. Znači sredstva su ta koja i jesu. Da je nama neko rekao, imamo 40 miliona, podelit ćemo na 150, 70 klubova, nebitno je to sad cifra. Ali ovi kriterijumi, u stvari, ako je javno, a jeste javno, ovo što smo svi mi dobili, ko je koliko dobio sredstava. Izađite sa javnim, kako se zove, kriterijumima koji ćemo mi, kao klubovi, ja kao trener, znati da se prilagodim do sledećeg godina. Ako je to prvo mesto, treće, peto, prva liga, šesta liga, broj članova koji se broje, ako je to, mi ćemo se tako i prilagoditi. Znači, onda ćemo se svi boriti da dođemo do tih 2 miliona dinara ili ćemo igrati B ligu. I ako sam ja sad u Beligu, to je ta razlika koja, mislim da bi tu i grad i trebali i svesni su oni svi toga da ovaj, kako se zove, napravljeno tu i možda slučajnih i nenamernih grešaka. Znači ne želim da ulazim u tu temu. Ajmo da se spremimo za sledeću godinu onako objektivno, ljudski, sportski, pa da kažemo i jeste. Finansirat ćemo 5 klubova. 5 klubova ćemo finansirati, mi svi ostali ćemo se snalaziti. Ni to nije sporno. Nego ovo je sporno što ne znaš šta te čeka sutra. Ja sad treba da kažem hvala 300.000, ali šta ću sledećeg godina? Ja ću opet s mojim devojkama doći za godinu ili dve do Super Ligi, a možda ću dobiti još manje. E, ti kriterijumi samo da postoje i ja verujem da ništa sporo se, nikad neće doći, ili će biti uvek nekih malih, ali sitnih stvari koji se može rešavati u hodu. Ja bih zato volao da se to sad samo, čisto da ljudi znaju o čemu se radi, znači nikako kukanje, nikako sad odustajanje. Mi klub nastavljamo dalje da radimo. Mi imamo 4 selekcije, sem te prve koja će, ajte, nažalost, ovo proleće neće igrati, od jeseni će se takmiči. Koji je to rang takmičenja? Ni to nije spor. Ali ne možemo zanemariti sad ostalo. Znači, klub se ne gasi, niti iko ima pravo posle 68 godina postojanja klub. 2 godine mi slavimo jubilej da neko to dozvoli da se klub raspada. Neće se raspada. Dobro, ja se nadam iskreno da ćete naći i za dalje i motivaciju i finansijska sredstva, naravno, da nastavite, da ulažete i da se bavite našom decom i sportom generalno. Hvala vam puno. Hvala vam. Organizatori iz Kulturnog centra u Zrenjaninu opet su obradovali sugrađane kada su doveli ekipu jedne veoma aktuelne i duhovite predstave pod nazivom Reality Show. Naša ekipa bila je kao i uvek na licu mesta. Velika sala Kulturnog centra u Zrenjaninu bila je malo u petak da primi sve zainteresovane koji su došli da pogledaju predstavu rađenoj po tekstu Vanje Bulića Reality obračun, u kojoj uloge tumače zvučna imena srpskog pozorišta i filma Danina Jeftić, Ivan Bekjarev i Igor Damjanović. Naime, radnja se dešava po izlasku iz realitija u Anđelkovom stanu za švaleraciju. Tu se uz komične replike sudaraju tipični karakteri vremena u kojem živimo.
likovi su samo na prvi pogled van dometa TV kamera. Povremeno imamo utisak da reality i dalje traje, da su samo fizički, ali ne i mentalno izašli iz njega. A što se tiče starleta, ja sam za svoj lik iskoristila neke dve, tri devojke iz tih reality programa koje su mi nekako bile u nekom smislu, tačno to što ti kažeš, nekako ti privlače pažnju, pa i ako liče jedna na drugu, jedna ima nešto posebno i onda sam izvlačila kako mi se šta iz manira fizičkog izgleda ili govora ili ne znam, čisto ono ponašanje neko kako, kako mi se svidalo za lik Kokane koji tumačim, ali današnje devojke sve liče jedna na drugu, mislim da je moda i možda i šminka i frizura nekako preuzelo to da sve nekako počinju da liče klonirano sa istim iscrtanim obrvom i tako to, ali šta će, što je verovatno bilo i ranije tako, to je mislim više stvar trenda i mode, ali koliko se sad baš žrtvuju devojke da liče određeno kako je neko postavio kao kako bi trebalo da se izgleda. Mislim da je to današnja slika društva, pošto liko je tumači Anđelka, tako, nije tu, opet je tu negdje i politika umešana u celo društvo. Da li, eto, današnje devojke nekako dižu sebi cenu u tim realitijama da bi nekako dospele do tako nekih likova? Znaš što malo prije si rekla da se čitavo društvo, peto i pozorište bavi. Ovo nije to slučajno, pozorište se bavi, dužno da se bavi aktualnom situacijom i političkim temama i da ukazuje na ono što je dobro i da ukazuje na ono što je loše. Mi ne osuđujemo nikog ko to prati u ovom predstavu i ko gleda. Niti ko učestvuje u tim reality programima. To je samo jedan osvet kako uopšte taj reality učestvuje na društvo, a učestvuje jako mnogo i neko moje mišljenje uopšte da mi živimo trenutno reality na svakom koraku. Ekipa ljudi odlučila je da dovede reality u pozorište, ali na potpuno neočekivan način. Onaj koji nam ne spušta kriterijume i ne ubija moždane vijuge, već kao i svako pozorište, osjećamo da smo dobro iskoristili vreme. Ova predstava se bavi likovima iz realitija nakon posle, znači sve njihovim privatnim životima. Meni je lakše, meni uopšte nije bilo teško, meni je lakše ovako da shvatim te likove, jer mi kao glumci, mi smo dobili te uloga i ti sebi napišeš ili sa rediteljem u dogovoru biografiju te osobe i ti znaš koji je i odakle je došao, iz kog razloga je uopšte otišla u taj reality, zašto postoji uopšte tu i čime se bavi, iz kojih razloga, i onda mi bude lakše nekako da svrstam taj lik, da nije mi toliko sad nešto na televiziji što mi ne prija baš da stalno vidim da vrtka, nego znam ko je ta devojka, na primjer, i zašto radi to što radi, zašto je uradila, zašto je uopšte ušla u taj reality i kako se ponašala i zbog čega. Tako da je meni lakše da odglumim to nego da gledam, jer ne razumem nekada njihove postupke i ne razumem ponašanje. A ovako, kada imam svoju biografiju složenu, onda znam ko je zapravo ta osoba. I kako ti kažem, tu je još jedna stvar, da mi radimo te uloge kao i svaku drugu ulogu i trudimo se da odbranimo sve šta ti likovi rade. Dakle, prosto i pruzimo i govorimo u svoje ime. Prosto već imamo sve. Kako bi mogli da karakterišemo Švabu koju glumite? Ko je on zapravo? Pa on je prototip žestokih momaka sa ulice, sa stadiona, iz realitija, koje srećemo sve više, i on je neka sublimacija svih tih nekih žestokih momaka. Ja sam kao i Danina opet se opredelio za jedan, dva do tri lika, i neću ih imenovati, naravno, kao nisam ni ja, koji su, eto tako, prototipi takvih momaka. Prolazi jako dobro, to je Vanja napisao, kako se zove, jako pismeno i jako dobro i studiozno. Tu ima i nekih dokumentarnih stvari koje on iz svog rada u raznim emisijama pravio, intervjuo i sve to. Dakle, ima tuga, ovo je, pa kako da kažem, ovo je jedna od istinitih priča u kojima sam ja igrao do sada. Briljira Ivan Bikarev u ulozi matorca Anđelka, biznismena i političara, kome status i račun u banci u krevet dovode znatno mlađu, zahvaljujući realitiju popularnu Kokanu. Pa ovoj predstavi ja ošte ne igram kriminalca, ja igram matorca koji voli, iskreno voli jednu mladu devojku, ona jeste sponzoruša, on se iskreno zaljubi u nju. Ja mislim da je to moguća varijanta i mislim da i ona njega voli iskreno.
do posljednjeg dinara, naravno. Tako da, to je to. A što se tiče situacije u životu, mi znamo u svom okruženju, imamo, siguran sam i vi kao i ja, mnogo takvih slučajeva, pa prema tome, kad je reč o ovoj predstavi, ovde je jedna možda neočekivana varijanta, a to je da su sponzoruša i matorac u ljubavi iskrenoj. Da li bi se desilo to da nije bilo da ona neka obična devojka sa sela kao što je bila pre nego što je došla u realiti? E pa to ja ne znam, to morate nju da pitate. Ili je to prosto, eto, današnje društvo? Pa, to što se dešava danas, današnje veze, ja mislim, su bavili nekako na tom interesu, znači da ona ne izgleda kao što izgleda i da se ne ponaša kao što se ponaša, verovatno i on ne bi ni primetio, ali opet da on nije političar i da nema para, onda ne bi... Ja, ona njega. Da, ali da su se, da su se zaljubili, da se vole, da, tako smo mi u suštini napravili, da iako je tu i razlika u godinama, iako je ona starleta, on političar, da ipak smo napravili da to bude malo blaža varijanta i da se ostvari ljubav između njih dvoje i da ona njega voli kao oca. A glumac ta god je igra, znači ja se naigrao raznih ubica između ostalog, mora da brani svoj lik. Ja sam našao ključ za odbranu ovog lika kojeg igram u tome, a mislim i Danina je slično razmišljala u tome da smo stvarno, krenulo je tako kako je krenulo, ali smo se na kraju zaljubili i imamo pravu ljubav, kako god to nekome sa strane izgledalo. A nije teško to doći do toga, zato što Danina je prelepa i tako dalje, meni to prilično bila olakšavajuća okolnost. Uopšte nije komad koji je u kome postoji crno ili belo, znači pozitivno ili negativno, ne, kao i život, sivo je, jer svi, znate kako, i put do pakla je popločan dobrim namerama, tako da svi oni ne rade to iz interesa, nego iz stvarne neke potrebe i obrane, i brane, sva tri lika brane ono što rade u životu. Kultura može pobediti, ali voditi bitke nije kulturna. Zato je ovo dobar način da uvidimo koga gledamo i kome se možda divimo. Drago mi je da ste još jednu nedeljno poslepodne proveli uz Vikendicu. Ja se nadam da ste čuli dosta korisnih, zanimljivih i edukativnih stvari. Zahvaljujem se na pažnji. Očekujem vas zajedno sa svojim timom na ovom istom mestu i sledeće nedelje u 17 časova. A do tada uživajte, lepo provedite ostatak vikenda, a ukoliko ne planirate nigde da idete, onda ostanite uz program Televizije Santos. Prijatno večer!